Eu vou. Eu quero que você ganhe o vídeo. Eu falei, não, mas não é o vídeo. Ah, não, mano, vi cedo, brate. A como vou voltar? Essa ti, quero. Ai, dai. Ai, mostraste ti. Eu, ai, Bayern. Ah, ću real, hajde. Joj, Raje, ste vidjeli oni ta ide? Kako je treba, glupa, ja ne vjerim, šta je ono? Ja, da je viriš na matematici, ne zna da sabere dva broja. Ha, upravaš, brate. Ja, da iskada odgovara, a meni je stid, samo se prospa. Ma evo, brate, cura sam na telefonu, više, taj telefon će više doći glave, bagam. Jo, znaš onu Bajru iz mog haustora, ba? Znam, ba, onaj frat se živi na sedmo. E, on kupio isto pliku, a ne zna je upalit, mene je zao da mu uključio. Pa brate, šta će njemu plika, ko on ima pliku, brate, treba sve ove tehnologije, nove batali, brate, šta će mu tu? Brate, kad se sjetim kad sam bio mali, šutam loptu, niti je bilo na terenu, znači sam, niti je bilo telefona, kompjutera, ni, slabo nije ko imao. Znači, igrali smo se, ekstra nam je bilo. Jo, to je baš bilo cool. Pozdrav, Raja, šta ima? Ćao, jeste li učili za test? Test? Šta pričaš ti? Kakav test? Iz matematike je bolen. Kad bolen? Joj, ove budale. Šta? Kakav test? Pa danas. Danas? Ja, drugi čas. Čuj, ne zna kad je test. Pa nastavnik nam je najavio već prije 3 dana. Ali uče se mora nešto sinuć, probučiti. Ma, brate, ne znači im ništa kod onog nasika, ne možeš šta propisati, ne možeš kome šta reći. Jo, čovjek, da ima očna leđma, ne brinite se, učio sam pomoću koliko budem mogu. Ma, skonta ću ba nešto. A, hvala vam, braću. Gledaj, oni dvije, brate, isto Ada i Buda, vrtića zajedno. A vidi, ona ta ide opet za mobitelom. Jedino što će ih razvojiti je taj telefon. Raja, hajmo u školu, zakasnit ćemo. Joj, jesam danas nešto loše. Danas mi nije ni dočeka, kamo li test da radi. Halo, ti mene slušaš, samo si na tom telefonu. Ja obećajem da neću se više družiti sa tobom dok ne ostaviš telefon. Joj, kako me nervira ona Taida, samo na telefonu. Halo, Taida ba, ustav malo taj mobitel više. A vidiš da s najbolju drugaricu izgubila. Izvinite li to možda vaš problem što sam ja na telefonu? A nije naš problem, nek ti samo želimo pomoć. Molim te, poslušaj nas. Pa nisam ja luda vaš čitake da slušam. Dobar dan, djeco. Taida, da li je toliko teško reći dobar dan i iskazati malo poštovanja prema mene? Pa jeste. Super, onda daj mi svoj telefon. Pa ne želim. Super, onda riješit ćemo kod direktorice sve ovo posle časa. Dobro. Zavtrako da će doći u obitelj glavi. Obrati, ti isto zavtađe Mila. Šta ste trebali? Direktorice, imam problem sa Taidom. Ne poštuje nastavnicu i kad sam je opomenula za telefon, nije mi ga htjela predati. Molim, Taida, da li je to istina? Jeste. Taida, ovo je strogo kažnjivo. Molim te da mi sada predaš svoj telefon i mi ćemo ti pozvati roditelje. Ukoliko se ovo bude ponavljalo, dobijaš ukor i mi ćemo razmotriti šta ćemo zadalje. Sram te bilo. Taida, molim te, predaj im svoj telefon. Ćao, momci, izvinite, vi ste jeli da mi pomognete, a ja sam bila drska. Nema veze, pomoći ćemo ti da se uklopiš u naše društvo. E, može doći večeras kod Aca da igramo istina izazova. To bi bila super ideja. Stvarno, učinili bi to za mene? Može doći večeras u 6 kod mene, bit će ludnica. U redu, vidimo se, ćao. Taida, stvarno mi je žal zbog svega što se desilo. Izvini. Pa joj, Saru, zašto se ti izvinjavaš? Ja sam ta koja je pogriješila.
Jako mi je drago što ste vi opet najbolje prijateljice. Mogu li si ja družiti sa tobom, Taida? Naravno da možeš. Dolaziš li večeras na druženje? Da, pozvali smo dečki. Ja mogu ponijeti neke grickalice. To bi bilo vrh. Jedva čekam. Svi smo tu, hoćemo li početi? Da, možemo. Biće predobro. Ma ako Bog da. Hvala vam još jednom, društvo. Zato prijatelji služe. Pa hoćemo li igrati ili ne? Pa hajde, Anesa, donesi flašu. A ja privrtim. O, hajde, sa izazov, hajde!